Ja sam baš pre neki dan rekla, znate, nije sloboda nešto što pada s kruške, sloboda je i put ka slobodi. I ovih dana sam aktivnija nego jedan dugi vremenski period, između ostalog zato što me nervira branša kojoj sama pripadam. Ja mislim da nije lepo kukati, nego je lepo boriti se za nešto u što veruješ. Ako ti misliš da imaš šta da kažeš, ako to znaš da kažeš argumentovano, a bojim se da i toga nema, ako si dovoljno pripremljen za ono o čemu pričaš, onda pokušaj da kažeš. Ja vidim da postoji list danas, ja vidim da dosta dobar informativni program sada pravi recimo N1, nije tako loš u poslednje vreme ni informativni program B92, mislim na vesti. RTS ne može se porediti sa nekadašnjim RTS-om, mislim danas je bolji. Dakle, nije to sve tako crno, ali u toj sivoj zoni postoji jedna uprosečenost, jedno odsustvo hrabrosti i želje u krajnjem slučaju da se nešto ozbiljno radi. Tako da ja ne bih baš ovako prebacila lopticu odgovornosti samo na neku drugu stranu, nego bih vrlo volela da i mi novinari malo ozbiljno porazmislimo o tome šta se zaista dešava i da li možemo i umemo bolje, i ako umemo bolje, šta nas tačno sprečava da to tako radimo. Lično mislim da je u pitanju pre svega strah od gubitka posla i kažem od gubitka posla kao trajne kategorije, odnosno od dolaženja u situaciju da te više niko ne zove. Moje skromno mišljenje van medija sam u ovom trenutku je da se radi o tome kad su u pitanju elektronski mediji, kad je u pitanju print, mislim da danas jezik za zubima drži pre svega ekonomska poluga koja je nažalost u velikoj vezi sa političkom polugom i da je u stvari u tome negde ključ. Ali da sve to na gomilu predstavlja jedan ozbiljan izgovor za uopšte pokušaj bavljanja ozbiljnim novinarstvom.